Niko neće ostati u Srbiji ko nije tražio azil. Osim, znači, oni koji traže azil po međunarodnim procedurama. Sve ostalo, ako neko računa da će sada da reši taj problem što će oni ostati u Srbiji, evo, mi vam garantujemo i svima kažemo da neće. A pretpostavljam da neće ni u Sloveniji. A ne zato što mi njih ne volimo. Nije bio nijedan incident ovde s migrantima i izbeglicama. Ali ne može račun da plaća Srbija, Slovenija ili neko na toj balkanskoj ruti. Jer oni nisu ni krenuli kod nas. Mi smo, na primer, mi se čudimo zašto niko ne ide na Kosovo. Evo, ja još nisam vidio da je neko došao na Kosovo. Pa to je centar demokratije, razvoja, velika prosperitetna teritorija. Ali mi smo postupali korektnije nego mnoge evropske zemlje, ali nismo baš ni glupi. I sigurno da ćemo postupati u skladu sa našim interesima, vodeći računa o evropskom putu Srbije. Nećemo biti ništa manje Evropljani od vodećih zemalja Evropske unije.